Dobrodošli u 100. video na kanalu. Zapravo, 100 video uopšte nije malo za 6.500 subscribera. Ok, za današnji video sam vam pripremio najbolje dijelove iz ovih 100 videa. Uživajte! Ok, znači, ovo će biti neki specijal za 70 subscribera, uskoro 100, tako da vidjet ću šta će biti specijal za 100 subscribera. I pozdrav svima ljudi, dobrošli u novi videoklip. Danas ću da releasam svoju teksturu i ovo je specijal za 500 subscribera. Kao što vidite, kupio sam volan, vidjet ćete za par sekundi. To je volan za igrice, dakle ne trebam da koristim tastaturu ili miš da bi igrao, to jest kontrolisao vozilo u igrici, kao što je Euro Truck Simulator, već možemo to sa volanom. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito i ljudi, kao što znate, ovo je specijal za 1000 subscribera. Dakle ljudi, za specijal spremio sam face reveal, dakle moj izgled. Čovjek sam, nisam divlja životinja, tako da, eto. This is Marvin's unangenehm. So ein Türschluss sollte so einen kleinen Schutz aber schon aushalten. Was wäre denn jetzt passiert, wenn ich Zwiebelkuchen gegessen hätte? Verdammt nochmal! Inače, u Mađarskoj, znači kad sam išao za Nemačku, prošao sam kroz Mađarsku i svratili smo u Tesco i kupio sam Oreo. Znači ja bre nikada nisam jeo Oreo i kupio sam ovaj neki mikrofon. Znači, da, eto tako izgleda mikrofon. Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu, ja sam Goldenito i ljudi, danas igramo Tetris. Ovo će da bude kao neki informativan klip u kojem bi samo želeo da vam kažem da sam bio u emisiji o youtuberima, dakle ljudi, da, ja sam poslao njima snimak i oni su me prihvatili. Kada pomislite da imate talenat za YouTube, onda vam treba i bolja oprema. Talenat je naravno presudan za kvalitet vašeg kanala, ne oprema, ali ako imate i jedno i drugo, niko ne može da vas pobedi. Međutim, ponekad se desi da vi kupite novu opremu, a vaša majka uradi sljedeće. Šta? Pa pogledaj. Ja sam se vratio iz Nemačke, želio sam da ga isprobam, bilo je to jutro, oko 10 sati mama me žurila na posao i bukvalno, ja sam joj rekao, znači, da uzme jedan nož i lepo da odseče okolo i da mi da mikrofon i pogodite što se desilo. Desilo se to da je ona kutiju na pola presekla i evo dela sa kablom, znači to je deo sa kablom i evo samog mikrofona, znači da, eto, vidite što se desilo. Dakle, budite oprezni kome dajete vašu opremu. Ja sam se sliko sa tobom, Dejane, kaže Goldenito. Te bro, da li si se sliko s Goldenitom, je? Omega! Znaš ko je Goldenito? Djoša! Goldenito, gledali smo ti juče kada Djoša i ja. What? Goldenito!
Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u novi video ljudi. I ovaj video će biti u 1080p i 60fps-a, tako da dobrodošli u ubedljivo najkvalitetniji video na mom kanalu. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito i ljudi, danas radimo pitanja i odgovor sa Serbijanom. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, ti si pozvao na moj rođendan. Ne, on je nikakva šala, 11. juna u centru Novog Sada, 18 časa u McDonald'su, možete svi doći i... da, svi ste pozvani. Ček, šta radi ovaj lik? What the fuck? Gleda u sunce. Oće, oće da ima slab vid. What the fuck? I eto ljudi, to je bilo to za... ovaj 100 video na kanalu, znači ovo su najbolji momenti sa svih 100 videa. Možda sam izostavio neki, napišite, ako jesam, izvinite. Tako da to je bilo to ljudi, ne znam da li ću još uvek snimiti specijal za 5000, pošto smo odavno prešli tu brojku. Pa vi lajkujte ako želite specijal, znači to je prank call. To bi bilo to ljudi, hvala vam na svoj podršci, lajkujte i ovaj video. I to je bilo to, pozdrav ljudi.